čujemo, ej! Ajmo, buke malo za kreka. 4x4, koliko on smrdi, nego slabu izvetri. Imam jedno pitanje, rap skills replika, ko vama ovdje više liči na četnika? Zna, brate moj, ovo da prepita, pobjedio sam odmah, ako se pita. Zna se, brate moj, ja volim miris šita, on voli tebra kada ustima mu stoji hita. Jeste, ja imam rimu izuzetnu, voliš šit jer radiš u javnom klozetu. Tačno je tebra, popio sam kontru, ti si Lordom Rim stvorenje, Golum. Da me dobije, može tu da proba. U startu moram da te pitam, si mi dobar? Frar tu je gruno, čelično je runo. Jebo ga jebana, sad ima čelično mudo. Imam dosta linija, iz 300 plana, ličiš mi na hendikepiranog talibana. Aha, u usta sad ti stavljam, samo čekam da pukneš, Allahu Akbar. Slušaj tebra moj, grljo tebi tvrdi, sada opet ovdje van lete Srbi. Gotovo je tebra, ovo tu je pakt, zna se ko će njega proći, to je Hrvat. Jeste, tu su Hrvati i Srbi, kada digneš pazuh, cela Tuzla smrdi. To je sada plane, ti se kupaš nasred one fontane. Dobro, vrate, sada, čuli ste dovoljno, njegova keva puši kurac povoljno. Gledaj frajer, glumi tu barabe, nekad puši povoljno, nekad i za džabe. Nekad puši za džabe, a nekad povoljno, imaš 2 centimetra, to nije dovoljno. Gledaj, vrate, moram da te smorim jer tih 2 centimetara za nju je dovoljnije. Dobro, idemo druga runda, Krljo kreće. Druga runda. Sada betlam samuraj kreka, nije to on nego Aleksić Seka. Gledaj, brate, frajer, ima ovdje tremu, marš kujo jedna, dobio si mengu. Aleksić Seka, kakva je pederuša, imaš veću sisu nego Jelena Karleuša. Upadam u kao koji nikad nisam imao i icimam sve ribe koje nikad nisam cimao. Karleuša, kaže život mu bina, kurac prima više nego Severina. Zna se, brate moj, kurac primo je od weba, sad jebe Severinu, a pušio je keba. Sada sam ovdje, ja u mokrom klancu, ti ga primaš kao Severina na čamcu, vi ste gledali taj pornić, zašto mene betla hendikepirani homić? Brate moj, bolje sada tiču, Krekova glava završit će u porniću. Da se, brate moj, tu je sada vriska, u Bosni mi tu betlamo, a on meni ga sisa. Moram da te pitam koliko ima sati, brale, jer ne vidi se mesec iza tvoje glave, sve ribe su prave, ovo je klinika kao anklave. Zna se da se gubi, to je ta prognoza, koliko frajer loš je, to vidi dubioza. Reći će burazeru, to je ta nervoza, jebao ga gras, jebao ga je i toza. Ubijamo tebe kao neki kaubojci, vidim da si bio glavna kurva u vojsci, pa si dobio suvenir, da meni izmeriš nije dovoljan lenjir. Jesam, brate, kurva, bio bolje nije trebao, najveća sam kurva, djevu sam ti jebao. Zna se, brate moj, to za njega dovoljno, pušio je frajer kurac, opet ide opozno. Crnji si debra od toka iša, imaš veličinu ko jebeni džiča gliša. Izlazim ovdje, ti si mekan poput pliša, smrdiš, glavni si smrad iz ovog okoliša. Brate mili, bolje ti da šutiš, ja sam za tebe ovdje Vladimir Putin, plovim preko bita, za njega kurac ide, zaražen je frajer, poluje od side. Greka nikad ti ne možeš da dobiješ, bolje bi ti bilo litru rakije da popiješ, tim klepavim ušima da se pokriješ, motorna testera ti treba da se obriješ. Bolje tu da šuti goga, osjeti prek njuha, sada Tuzla vidi od njega, bolje je bio Nuha. Kraj obe runde. Šta kaže žiri? 3, 2, 1. Buke za Kreka, ljudi!